Naš i vaš večerašnji gost, lovac na cenzus na parlamentarnim izborima je Paroljub Kravić, koji će učestvovati putem ne njegove Telenor mreže. Gospodin Paroljub se ne nalazi u vrućoj stolici pošto se i dalje nalazi na nepoznatoj lokaciji nekima, ali je zato večeras na našoj vrućoj liniji. Halo, nešto mi prekida ovaj Telenor, čujete? Pa ja sam izmislio taj hotline, nemoj sad da mi kradete ideje. Dobro veče gospodine Paroljube, dobro veče i dobrodošli u naš i vaš kviz Želite li da postanete premijer? Želim, ću da pobedim na ovi izbori. Ne, niste me razumeli gospodine, vi ste večeras putem ne vaše Telenor mreže takmičar u kvizu Želite li da postanete premijer? Pa želim, nemoj da me zajebavaš i kada dođem ima da vratim 063 moju mrežu, mobitel. Dakle, gospodine Kraviću, pred nama je 15 pitanja od kojih treba da odgovorite na prvih 5 da biste imali zagarantovan cenzus. Na raspolaganju imate 3 vrste pomoći, pitajte razularenu masu, pomoć smetena i pomoć voja. Da li ste spremni da počnemo sa vašim pitanjima? Može, baš sam se najeo salate. Pitanje broj 1 za vas glasi: srpski jezik ima pod A 3 padeža, pod B 5 padeža, pod C 6 padeža i pod D 7 padeža. Ja koristim sva 3 padeža, a imam snage i da odgovorim na ovo pitanje. Moj odgovor je pod A 3 padeži. Da li je to vaš konačan odgovor? Dobro razmislite, imate sve 3 vrste pomoći na raspolaganju. Možda bi vaš brat Smeten mogao da vam pomogne. Jeste konačan, koji je problem? Valjda ja imam snagu da vam odgovorim. Ovo nije tačan odgovor. Brzopleto ste dali odgovor i niste stigli ni do zagarantovanog cenzusa. Srpski jezik ima nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, instrumental i lokativ, odnosno 7 padeža. Tačan odgovor je bio pod D. Nećeš ti mene da učiš. Ja kad postanem premijer, uvešću zakon da srpski jezik ima samo 3 padeža, pa svi svetski jezici imaju 2 do 3. A ja ih govorim nekoliko. Jeste videli moji bilbordi? Onakav mladež nema ni Clark Gable, a vi meni zakidate na padeži. Poštovani slušalci, hvala vam na pažnji i prijatno veče uz vaš i naš kviz Želite li da postanete premijer? Želite li da postanete premijer?